I dobar dan svima, danas igramo igricu koja se The Very Organizative. Igrica o tome kako si neki lopovi, ti tamo krediš u nekoj usimnoj grafici. Znači, kliknut ćemo Space to Start. Igrica je besplatna, tako možete skinuti preko interneta. Evo. Znači, mi smo neki lopov ovdje. Sad neki ću da porušim. Kako sam ja pustio. Gdje idemo. Treba nam mobilni telefon možda da negdje. Vjerovatno sakrije mobilne telefone. Opa! Opa, provali, možeš ovo da otvoriš. Zato ništa nema tamo ovo. Kako sad? Što je ovo? Opa, tablet smo uzeli. Šta treba da uzmemo? Ne treba nam se oni. Vaza, ko će mi kurac vazu? Okej, rare wine. Aha, evo ga ovdje. Aha, i parice. I rare wine. Evo ga to. Perfume bottle. Sad ti dok probaš šta je to, jebate, prođe godinu dana. Ajde, nosi se. I opa. Nema. Pare, pa... I radio, opa. Da slušam radio dok idemo. Kad begamo slušam, opa, ovdje. Štampa, vase, cold bar. Neka štampa nam treba. Možda, aha. Ne treba mi stapila, baš sam se trpala, ne treba stapila. Opa, pare. Hvala, nek nisam vidio. Nosi se. Ujebote, kako me ser ovaj sat vredi. Sram se svaki... Opa, vazu sam još. Ja sam lagao vazu još. Jedan, dva, tri, osam. 1, 2, 3, 8. 1, 2, 3, 8. Ok. Joj. Tome ti pričam, daj vadi sve pare, bre. Šta je? Telefon šta je palo? Ajde. Šta je to? Ujebem ga mater, gdje si ti gabore jedan? Šta je ovo, jebote, povatit će me ovaj. Zatvoraj! Zatvoraj! Auuu! Ovdje spasim ja svetlo. Jebem ti mater! Yes! Au, mamicu mu, ukrao sam mu $36.000, pa ti mene udaraš, bre. Čoveka koji ti ukrao $36.000, kako te nije sramota, mogu si me zamoliš da ti vrati, brate. Naravno, te ne bi nikad vratio. Ajmo još jednu rundu, brate, da imamo kako ide sad. Da imamo, šta sad imamo? TV najprostije, evo ga ovdje TV. Okej, sad Diamond Ring. To pite Bogu gdje. Sad ću da mu jebem mater. I šta ću što mi udere, sad ću opet da mu pokradem kuću. Sad ću opet da mu pokradem kuću, bre. Znači on ne da zjebao. Sad ćemo sve brzo. Sad ćemo, znači... Pocket Fart Painting, Portrait of Lady. Treba možda statua.
Headphones, gold bar. Evo portrait lady. Office key. Office key. Ok, ne treba ništa za sve. Šta nam još treba? Painting, diamond ring, pocket, headphones. Sve svemu treba prvo pare da se uzme. To su najbitnije. Krademo da bi zalidi pala. Parice, parice. Možda u frižideru sakrili pare. Ko bi znao. Painting, pocket, headphones. Još para. Kako lepa zabava. I gasio sam nepoznate žice do jaja. Ja, oni sad svetlo nemaju, mamicu im ga spalim. Oni nemaju sada svetla, bre. Evo ti ga na pederčinu, ti mene dudiraš. Nemaju više svetla. Ostali su bez struje, bre. Kako se im jebo matrist. Idemo gore. Nosi se. Pet 599. 5599. Kukulala, majko, opet su stavili paru unutra kakvi debili. Teški debili. Haha, no power. Haha. Haha. Jeba sam im kilo. Im stolicu sam stavio. Tako da sam sranio u kući. Još nešto što treba se pokupiti. To su ovdje slušalice, brate. Stvarno nikad nisam našao slušalicu u ulici. Majke mi ti kažu. Pare. Pare. Pola od ovoga nisam... Opa! Love Mirror, sad šta je to imati? O! Jebi se. Će probati da nema powera. Govnar je. Nema struje, dečko, brate. Džabe se ti tružiš da otvoriš vrata. Tu jebi ga. Nema struje. Gdje je šla ti struje? Pobegli smo. I 38.000, brate, čao. I još smo mu struju izgasili. Pa jebali smo im kevu. Plus smo im struju izgasili. Plus smo im TV pokrali. Znači TV smo mu pokrali. I struju izgasili i uzeli mu pare. Dobre pare. Ostu čovjeku. Nema više pare, brate, kući. Šta je, brate, $50.000. I to je bilo sve. Nadam se da ste uživali u gledanju. Hajde da popali svetlo pa da završimo. Evo ja sam tamo kuća sam svoju kao ovu kuću. Sad gledam u njoj. Sad to ću popalim sva svetla. Hajde sad ću čistak tu da popnem koliko je. Ajmo svetlo, daj svetlo. Aha.
I to je sve, izgleda su skoro popalili sva svetla, tako hvala vam na gledanju, like, share, subscribe i daću vam ovu lampu. Evo daću vam i tablet ako lajkujete, šerujete i subscribe-ujete. Ne, još bolje da ću vam TV, evo stavljam ga ovdje. Hvala na gledanju.